Dobro jutro, imamo pitanje za vas. Kako znate da je subota kada otvore tači? Po tome što uskoro kreće zojelica. A kako znate da je stiglo proleće? Po zelenilu oko nas, šarenim pijacama i... šarenim uskršnjim čaralijama. Upravo u znaku te razigranosti ćemo biti danas, zato krećemo odmah. Da zujimo! Sada nešto razmišljam zašto su mi knjige ponekad dosadne, a nisam ljubitelj ni koncerata, a ni radija. Otkud to? Jer kada čitam knjige ili mi mama čita, nekako želim da se uspavam. A ne mogu ni da zamislim kakav glas imaju junaci ili kakva je melodija valcera za ples na balu. Pa dobro, ali muzika... Volim ja, ali mi fali neka priča, zaplet, rasplet i srećan kraj. Sad bi ti neko rekao da tebe nema pomoći, ali ja neću. Zato što nikad nisi čula za muzičke knjige. Zašto ja poslednja saznajem za to? Nisi pitala prave ljude. Dođi, sad ću da ti pokažem. Iako mnogi danas govore da današnja deca drastaju za ekrane i televizore, moramo ih obavestiti da to nije sasvim tačno. Naime, postoji nešto što mi, deca, volimo i više od crtaća i animiranih avantura, a to su knjige. Oni najmlađi možda ne znaju da čitaju, ali vole da uživaju u slikama i zvucima, dakle, obožavaju zvučne knjige. Počinje se od knjiga o životinjama, uz koje se uči gde one žive i kakve zvuke proizvode. Tu su i knjige o omiljenim bajkama, Tri praseta, Crvenkapa, Mačak u čizmama, a zatim slede one koje donose neke nove avanture junaka Pece, koju i decu upoznaje sa različitim kompozitorima i muzičkim stilovima. Nizu su se pridružila još dva naslova. Peca sluša regije, uz koju deca mogu saznati kakva je ova vrsta muzike, a slušat će i neke tipične melodije. Peca je već poznat junak ljubiteljima muzičkih knjiga i deca od njega uvek očekuju zanimljive dogodovštine vezane za muziku. I dok su prethodne generacije morale preslušavaju stare ploče i kasete upoznavanja muzičkih pravaca, danas je mnogo lakše uz knjige o Peci. A novi naslov o reggae muzici omogućići da mami i tate koje vole Boba Marleya ne moraju da brinu da li će njihov muzički ukus biti tuđ i nepoznat deci. Da deca najviše vole bajke, to je jasno, a jedna od omiljenih je Pepeljuga. Ako vam uz čitanje ili pričanje ove bajke nedostaju zvuci, na primjer kad Vila pretvori Bundevu u kočiju, podsmeh njenih polusestara ili muzika uz koju plešu Pepeljuga i princ, onda je za vas idealan izbor upravo zvučna knjiga o Pepeljuzi. Wow! Što te pitam, da li si nekada gledao sinhronizovani animirani film ili crtani? Jesam. E, sjajno. Onda si ti baš za ovaj posao. Koji posao? Pa da sinhronizuješ moje odgovore iz srpskog. Kako si to zamislila? Pa lepo. Ovako, zato što si ti pametan, ti ćeš da sedneš iza mene. I onda, kada me nastavnica prozove, ja ću da ustanem, otvorim usta i onda ćeš ti da govoriš ono što treba. Nema šanse. Nećemo uspeti. Hoćemo. Mislim da neću moći da oponašam tvoj glas. Kad nekako čudno kažeš reč, nastavnice, umesto nastavnice. Znala sam. Uvek imaš neko opravdanje. Znaš šta? Sve ono i ti nisi baš nešto za sinhronizaciju. Pronaći ću nekoga koji ima više talenta od tebe. Bez uvrede. Pronađi. Snimanje sinhronizacije u studiju i šta vi tamo radite kao reditelji? Pa, obično dođem tamo sa bičem i teškim kaišem i onda to sve bacim zato što to ništa ne vredi.
jer su glumci jedna jako bezobrazna razmažena deca, to znam zato što sam ja glumac, i onda moram sve lepo i fino onako da ih molim, i onda kada se oni malo manje zaigraju, onda oni daju ono što je potrebno i onda to ispadne jedan fenomenalan sinhronizovani crtani film. Šalim se, naravno. Igramo se, trudimo se da se kreativno igramo u studiju i da što je bolje moguće najmlađim gledaocima prenesemo originalnu poentu i prenesemo onu savršenu atmosferu kakav ima originalan, naravno, crtani film. Slušaj, čula sam za jednu sjajnu igru. Koristiš svoje znanje i ideš trag po trag da bi nešto pronašao. Ali nema super heroja? Ne. Ni drugih nivoa, magičnih svetova? To nije igrica, nego igra. Uživo, u stvarnosti. Mnogo je zanimljiva. Mislim da me ne zanima. A šta ako ti kažem da će ti pomoći, na primjer da u budućnosti pronađeš olovku ili pernicu u sobi? I onda mama više neće da te gnjavi. Dobro, to već dobro zvuči. Ajde, igramo. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Sva deca vole igre u kojima se traži blago. Ali kako se ove vaše izvade? Napolju ili unutra? I da li deca treba da se pripreme? Ova naša igra može da se igra i napolju i unutra. Deca ne moraju posebno da se pripreme, čak je do najbolje fore kad se igra kao iznenađenje. Ona se igra tako što roditelji postave deci tragove i u svakoj igri dolazi poziv na avanturu. Na primjer, u našoj prvoj igri Gustavska avantura, posada broda Krezo Bajkula poziva decu da im pomognu da pronađu gustarsko blago. I onda tako od traga do traga, oni nalaze blago, a trag može, na primjer, biti majmun misli da nema mana, ta voćka se zove banana, i kod banane ili korpe sa voćem dete pronalazi sljedeći trag i tako trag po trag na kraju nalazi gusarsko blago. Roditelji se stalno žale da deca nisu previše fizički aktivna. Pa da li u ovoj igri ima ipak nekog kretanja? Iako je ovo društvena igra, ona je malo drugačije koncipirana. Samim tim što su tragovi sakriveni svuda po kući ili u parku, deca jure od traga do traga i to je uvek jurnjava i puno je fizičke aktivnosti. Tako da, da, definitivno su fizičke aktivne. Kako se deca osjećaju kada ne razumeju ili ne znaju neku zagonetku? Da li se rastuže? Pa, igra je zamišljena kao porodična aktivnost. Roditelji su uključeni od samog početka, postavljaju potragu i tu su sve vreme prisutni da uskoču u pomoć, da pomognu deci u rešavanju neke zagonetke. Tako da u suštini u našoj igri nema suza, nema rastuživanja, samo velika količina sreće, jer, kažem, tu je timski rad, pa otuda i nema tog utrkivanja ko će pre i ko će bolje da nađe trag ili nešto reši. Kreativna igra Trag po trag, koja je oduševila mnogu decu i roditelje, osmišljena je tako da decu do određenog predmeta vode tragovi do kojih dolaze rešavajući zagonetke. Igra je dobila i nagradu Igračke sa svrhom, jer istovremeno potpomaže dečiji razvoj, a spada u društveno odgovorne igre. Nagrada se inače dodeljuje od strane Muzej kuće Jevrama Grujića. Odakle ideja da se deci daju zagonetke i da li su teške? Prva potraga, dok još igra nije bila gotova i ovako upakovana u kutiji, je bila poklon za ćerku naših prijatelja. Mi smo otišli u igraonicu samo sa balonom i nismo poneli poklon. Mi smo u saradnji sa roditeljima posakrivali tragove po kući, poklon sakrili na terasi i devojčica Todora, kad je došla kući, je pronašla pismo od gusara i kako oni mole, kažu, u tvom stanu nalazi se izgubljeno blago, molim te nam pomozi. I onda je to bilo oduševljenje, ona je tragala i na kraju poslednji trag se krije u balonu, mi smo savili trag u balon, ona je morala da ga probuši i na tom tragu rešenje je bilo terasa. Na terasi se nalazio zapravo naš poklon i u stvari ona je rekla da je veći poklon bila ta potraga i ona i roditelji su bili oduševljeni i to je nama upravo bio podstrek da moramo da napravimo za decu svu drugu da se igraju i za naše dete, tako da eto, to je neka anegdota o tome kako je igra nastala. Šta sve deca nauče otkrivajući ove zagonetke?
Pa, osim što je zanimljivo da tragaju, deca će kroz igru naučiti mnoge korisne informacije, tako da recimo ova zagonetka je liči na Italiju, ali tamo nije. Na tom mestu se sledeći trag krije. Trag se krije kod čizme, Italija je država koja je u obliku čizme i tako recimo u toku potrage ili nakon potrage možemo sa decom da popričamo na temu država, pokazati recimo na karti, tako da će deca naučiti kako izgleda Italija i gde se nalazi. Da li je za ovo potrebna inteligencija ili školsko znanje? Naš slogan je pametna igra, pametno dete. U skladu sa tim smo napravili igru koja je pre svega zabavna, ali podstiče decu na razmrdavanje vijuga i na razvijanje mašte. Kako se bliži Uskrs i deca vole da tragaju za jajima, kako otkrivaju ove tragove i gde se nalaze jaja? Pa u našem izdanju igre Uskršnja potraga, uz svaki trag koje dete pronađe u potrazi za jajima, pronalazi deo slagalice koju na kraju kada sklopi, ono ga vodi do korpe sa jajima gde se krije cilj potrage, odnosno kupon koji roditelji mogu da popune nekom nagradom koje bi detetu bilo zanimljivo. Sad mi smo predložili da to bude neka nematerijalna nagrada, na primer ne moraš da pospremaš sobu te nedelje ili odlazak u bioskop ili nešto slično što bi detetu bilo zanimljivo. Kada se deca već jednom poigraju, na primer traženje jaja, šta onda? Hoće li im dosaditi? Neće im dosaditi. Svaka naša igra ima puno tragova i ono što je najzanimljivije u tome je da igre mogu čak i da se kombinuju, tako da mogu sve tragove iz svih naših igara da stave na jednu gomilu, da odaberu odgovarajuće tragove i da se igraju bezbroj puta. Oduvek sam želela da učestvujem u potrazi za blagom ili nečim sličnim. Sada mi se želja napokon ostvarila. Ne verujete? E pa sada ćete videti. Znaš šta mi nije jasno? Zašto se kaže da pesnik piše poeziju? Zar pesnik ne piše pesme? Pa pesme jesu poezija. Pa zašto se onda samo ne kaže poeta? Pa dobro, može i tako da se kaže. A šta ako pesnik napiše jednu pesmu? Zašto se onda ne kaže poeta napisao jednu poeziju? Joj, mnogo komplikuješ. Bolje počneš da čitaš ili da pišeš pesme i sve će ti biti jasnije. Valjda svi mi imamo po neku zabavu ili hobi o kojoj ne pričamo baš ceo dan. Tako i moja koleginica Irena. Naime, učestvovala je u jednom pesničkom takmičenju i sad ćemo saznati o čemu je reč. Pa Irena, što mi nisi rekla da pišeš pesme? O čemu su? Ja nisam tip osobe koji voli da se hvali i zato nisam ni rekla. Prosto imam utisak da osobe oko mene kad se ja hvalim
da su to već pokušale, a da nisu uspele i da se osjećaju tužno. Najčešće pišem pesme iz događaja svakodnevnog života. A kako stižeš da ih pišeš, pored škole domaćih iz ujelice? Prosto, kada nema šta se radi i kada se sve završi, moj predlog je najbolji da sednete dal u fotelju ili na stolicu ili u krevet, uzmete slušalice, pustite muziku, sveska i olovka u papir, uzmete u ruke i počnete da pišete. Koliko si pesama napisala i koja ti je omiljena? Ne znam tačno koliko sam sad napisala pesama, ali znam da je preko 10. Počela sam da pišem sa 7 ili 8 godina i omiljena pesma mi je ova s kojom sam ušla u zbornik i zove se Imam pravo. Imam pravo. Imam pravo da živim zdravo, dišem vazduh čist, hodam pravo. Imam pravo, krov nad glavom, budem dete zdravo, od nasilja zaštićeno. Imam još jedno pravo, ulicama šetam sigurno, u školu da idem, da se obrazujem. Kako se zove festival i zašto su baš tebe odabrali? Zove se Mali pobednik i iskreno mislim da im se svidala pesma zato što je sad baš aktuelno to sa pravima dece. Prosto mi deca moramo da imamo neka prava kao i drugi i ne treba ništa da nam se uskrati. Kako si se osjećala kada si saznala da će tvoja pesma biti u zborniku poezije? Jako uspođena, mislim da sam skakala od sreće po celoj kući. Sjedno veoma, veoma uzbuđena. Nisam mogla dođen sebi posle skakanja ali svakako bila sam mnogo srećna. Šta misliš, da li ćeš nastaviti da pišeš, koliko ćeš pesama napisati i na koje ćeš sve teme odgovoriti u budućnosti? Ne znam šta da kažem jer je to budućnost. Znaš šta? Imam ideju. Mislim da ću sada da ofarbam jaja, da ne bi trošila boju sledeće godine i da se ne bi mučila. Ostavit ću ih za sledeću, ove koje ofarbam sad. Zar se neće malo pokvariti? Pa i onako, ja pojedem samo 2 jaja. Više volim kuckanje. A, vidim ja zašto je to. Zato što ti Marko više nije tu, pa ne možete da se razmenite jajima. Pa nije samo to. Ok, može ovako. Razmijenit ćemo se nas da jajima, pa ćemo vidjeti čije je lepše. Dobro, ajde. Uf, moram dodatno da ih ukrasim. Praznično zujenje je uvek zabavno. I razigrano. Baš kao Uskrs. Želimo vam da ga lepo provedete. Pobedite u kucanju jajima i... najveselijim zujenju. Dobro, smažite i po neki kolač sa praznične trpeze. A mi se vidimo sledeće subote. Ćao! Ćao!